Da, gazda treba da bude Cobe. Cobe! Iznenađenje, zašto Cobe? Zato što je mlad i zato što zanima me kakav je taj svet koji na mladima ostaje. I volim što ima Minđušu. Bravo, da imam gazdu sa Minđušom. Svaka čast, svaka čast. Evo ovako, idemo dalje. Jasmina Ana Paroški. To je. Da li je to u dogovoru? Pa, ne samo to, nego čovjek ima poljoprivredna imanja, ima salaše i ima dosta iskustva. Ja sam mislila kao za početak da neko sa tako velikim iskustvom. No, treba ovaj salaš. Da. Bata Milan Paroški. Pa mogu samo da se složim sa Jasminom. Ja smatram isto to da čovjek ima više iskustva od svih nas u ovom poslu i onako mi je baš za idejnog vođu. Ono. Dobro. Li Men, Milan Paroški. Pa, gospodin Paroški ima istančan smisao za humor i organizaciju, što je jako važno u pristupu određivanja posla. I... ja sam definitivno... Milana za Paroškog! Bravo. Tina, isto. Milan Paroški, pretpostavljam. Slažiš. Ok, svakam čast. Bane Paroški. Pa ja isto zbog iskustva, tako, ali sam razmišljao da li Marjan ili gospodin Paroški, ali eto. A dobro, važno. Ne bude sada Paroški, pa ćemo li idemo za dalje. Sanja Paroški. I ja se slažem i pošto smo se već oko organizacije, gospodin Paroški nam je pomogao i vidjela sam da mislim da će on najbolje to da uradi. Katarina Paroški. Pa isto slažem se sa prethodnim farmerom. Dobro. To je to. Marijan Paroški. Najstarije. Što je meni drago. Lično mi je drago. Dobro. Šikica Paroški. Pa normalno, najstariji i najiskusniji. Dobro. To se zapravo veri. Kako ste fini na početku. Dobro. Natalija isto Paroški. Neviđeni talenat. Ne znam što da kažem. Čak i za pesmu. Da, da. Juju. Paroški isto. Da, suvišno je bilo što da kažem. Svi su rekli, to je to. Dobro. Sanja isto Milan Paroški. Da, svidao mi se njegov način organizacije danas. A ja sam ipak njegova gazdarica, pa kako bi to drugačije bilo. Zorana isto. Mislim, tako me zove, ne mi da pogledam, shvatite. Ja bih dodala samo još jednu stvar, sve se slažem što su rekli farmeri, ali bih dodala sem iskustva i autoriteta koje ima, da u isto vreme je vrlo blagorodan čovjek, što mislim da je isto značajno. Misliš, sve će nam roditi bolje. Cobe kaže Ekrem. Uvijek za njega, on je stvarno pravi gazda. A, dobro, Ekrem je pravi, on je stvarno pravi gazda. Cobe gazda! Ne, ja sam rekao da vi budete gazdu. Nemoj! Ovo je stvarno pravi gospodin i dobar čovjek i gazda. Mi ćemo i svi smo stvarno ga prihvatili da bude do kraja. I da bude i do kraja. Zlata, Milan Paroški. Pa ja sam Milena danas upoznala i baš mi se onako jako, jako dopao. A ni Hasan, ni Peja? Pa, oni su već bili u mojoj priči, a ovo je od danas priča. To su gazdovali gazdovali. Zlato, zlato. Dobro. Ili tako? Milan Hasa Dudić. Dobar je razlog, dao mi ženu da je vodim pod ruku. Poklonio. Dobro. Hasan Dudić. Dobro, nije baš jednoglasno znači. Ekrem, dobro. Milan Paroški. Objasni da što može. Da, sad objasni Ekrem. Zato što je... Objasni Ekrem. Da. Ok. Hasan isto za Paroškov. Da. Nema šta se objašnja. Ne. Ok. Marija mi treba kao savjetnik i molim lepo. Ok. Jovana Milan Paroški. Deli mišljenje sa svima. Dobro. Peja Paroški. Ja se slažem sa Li Menom, kako on rekao, ja istim rečima, evo... Ajde, pođe. On novi!
Nema šanse, ali mnogo mi se svidelo. Saca, isto, Milan Paroški. Mislim da nam za početak je potreban jedan autoritet, dok se uhodamo, pa ćemo postati. Vidjeti. Vidjeti, dobro. Jelena, Milan Paroški. Pa isto, nemam što da delim više. Renato, Milana za Paroški. Tako, meni ta parola još od jutra pozvanim ušla. Sobe, nas dvoje smo na je to što Paroški nije glasao za Paroškog, to razumem, ali nas dvoje smo jako krivi u ovoj jednoglasnoj atmosferi. Ali evo, ja sam ja lepo kažem, nijedna žena nije. Evo, šta je ovo, muška šovinistička farma? Nije, nego smo bili svi u jednom autobusu, a vi niste bili s nama. Dobro, ja mogu da kažem da je zaista više nego ubedljivo Milan Paroški, prvi gazda. Milane, zamolit ću vas da sednete pored mene. Evo, molim vas. Biti strašno. Promenjena, mesto mi je. Čestitam, čestitam. Vi ćete od sada sedeti na ovom mestu, održavati sastanke, sve što bude trebalo. Od večeras, prema što, mislim, vi spavate u gaznoj kući. Ako baš moramo. Pa morate. Takva su pravila. Imate 24 sata da smislite ko će biti sluge. Smišljeno je. Dobro. Dva protiv kandidata za gazdu. Eva i Cobe, da im ja radim. Odlično konkurencije. Imate fore, možda se predomislite su fore. Ne, ima dobar razlog, ja se nadam da će moj Evin dogovor biti ispoštovan. Prva sreda je najvažnija zbog odlaska na pijacu, Eva je danas prihvatila, imali smo tu dobar, ajde kažem, trilling ponuda, ali Eva će nam uraditi pusle. Oslikat će i spremit će jednu štrudlu sa pekmezom da prodamo na pijaci, to ne može ako nije sluškinja. Ja moram sada da kažem da ipak razmislite, imate 24 sata, ali namjerno nam dajemo još malo vremena, jer ipak sluge ne može. Postoje pravila koja kažu, ja ću ih ponoviti sutra, ali sad još jedan put. Sluge, naravno, osim toga što moraju da spavaju u štali, moraju da su stalno pri ruci gazdi. Kada se bude išao na pijacu, gazda ne sme ništa da nosi, sve moraju da nose sluge. Sluge prvo moraju da posluže hranu gazdi i ne smiju da jedu sa ostatkom ekipe, nego moraju da jedu u kuhinji. I tako je, ali i znate da morate imati jedan zajednički obrok dnevno. Zato još jedan put dobro razmislite ko bi to moglo da bude. Ali čekaj, jel može da se onda u dogovoru sa Evom realizuje program za pijacu, pa ne mora da bude sluga? Naravno, vi se sve to dogovorite, pravite, ja vam samo kažem, zato razmislite, imate još dovoljno vremena do sutra uveče, znate da je jedan muški, jedan ženski sluga. I to je to. Imate 24 sata, od večera ste u gaznoj kući, od sutra uveče. Evo, hoće biti onda taj program sa kolačima i slikom za pijacu? I ako nećeš biti sluškinja? Pa, hoću... Svi farmeri učestvuju u proizvodnji namirnica, stvari, robe koje ćete vi razmenjivati na pijaci. Tako da to nema već. To je to, hvala vam, srećno, ja vas napuštam. Uživajte dalje. Ajde, uzdravim. Ajde. Vidimo se od uveče, prijatno doviđenja. A sad? Adio. A sad čiva kola. A za čuske nije ništo ni čivino kola. Nešma, ali ništo. Onda smo se vrastimo za... Odlično. Napravite se vrlo. Rudnić, napravite. Ne, stvarno što se dao. Lakše mi je bilo kad ste vas... Ne, lakše mi je kad ste vas pravila. Vrate. Čekaj. Ja ne znamo čestitati ako ćete mi se ovu nedelju. Pa sam radio!